večeras prezentacija tajanstvenog putnika. Ti si jedan od autora. Reci nam, koja je tvoja priča, odnosno odlomak koji je predat za ovu zbirku? Ja govorim o jednom tajanstvenom putniku koji je poreklom Piroćanac, koji je svoj put želeo da sačuva u tajnosti, međutim Milica Petković se potrudila da za to ne čuje samo Pirot, već cela Srbija, a Boga mi i Kina. Dakle, reč je o Branislavu Mitiću koji je biciklom stigao do Kine, zvanično 2004. godine, ali je prvi pokušaj bio 2000. pa ćemo o tome večeras malo više čuti i govoriti. Dakle, čitaću onaj deo iz knjige koji se tiče odlaska u Rumuniju i prvog pokušaja da se stigne do Kine.